Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je gospodin Miloš Dimitrijević, doktor hermetičke astrologije. Miloše, dobrodošao. Bolje te našao, Aleksandre. Posle duže vremena se vidimo. Godinu dana. Da, godinu dana te nije bilo, opravdano si izostao, tako da drago mi je što smo sada u prilici da razgovaramo sa novim stylingom što se frizure tiče. Ali, i toga ima, da. Da, da. Kako tebi izgleda ovo, evo, što se desilo u zadnjih godinu dana u svetu, pričamo o ratu u Ukrajini koji sada dobio ponovo na značaju, pošto se pominje sad da će biti kao neki pregovor ili nešto, da je možda Zapad spreman da žrtvuje deo ukrajinske teritorije, samo da ne doživi poraz. Jer se smatra da će to biti njihov poraz ukoliko Rusija zauzme celu Ukrajinu. Pa jeste, mislim jeste, može da se tako prokomentariše kao da bi bio poraz Zapada, zato što u suštini oni sve vreme finansiraju taj rat i u suštini ovo je rat između Rusije i NATO pakta, dakle ponovo liči na one 60. godine između, ajde kažemo, Rusa i Amerikanaca u Vijetnamu, Afganistanu i još nekim drugim manjim sukovima koji su bile 60. 70. pa i 80. godina. U ovom slučaju nisu samo Amerikanci, mada Amerikanci prednjače u tome, ovaj, koji su, ajde kažemo, vodeća struja NATO pakta. Ukrajina je, kao što sam i pre godinu dana rekao, samo moneta za potkusurivanje, jedan teren koji je spreman za jednu narednu operaciju i Zapad svesno žrtvuje Ukrajinu, nije to ništa nesvesno, u dogovoru sa Rusijom, dakle nije to ništa mimo dogovora. Rusija da je htela, ona je mogla da prosto za 5 dana, maltene, dođe do Odese, da osvoji kompletnu teritoriju Ukrajina nije preterano poznata po izdržljivoj vojsci, ali nije ni kao vojna sila za razliku od Rusije. Međutim, ovaj rat koji bezmalo će u februaru biti 2 godine, jeli, koliko bi trajao i koliko će sigurno trajati negde, ovaj makar nekim kao sukob niskog intenziteta koji je faktički trajao u određenim oblastima 7 godina pre nego što je usledio 24. februara, dakle prošle godine, samo izbijanje sukoba. Tako da ja verujem da će mirovna konferencija, kao što sam rekao i pre godinu dana, biti održana u Turskoj. Zato što Turska je ta koja je ključ za rešenje takozvane ukrajinske krize. Iz nekoliko razloga, geopolitičkog, ekonomskog i geostrateškog razloga i vojnog, naravno. U krajnjem slučaju, to će biti trenutak kada će Turska pokazati koliko je sa NATO, a koliko zapravo sa Ruskom Federacijom. Iz mojih izvora, Turska sprema da izađe iz NATO pakta. Znači, ona će ostati kao nekakav pridruženi član, verovatno deo nekakvog partnerstva za mir, ovaj, ali samo članstvo u NATO paktu će biti dovedeno u pitanje iz razloga što će ona, već je ekonomski zapravo veliki saveznik Ruske Federacije, ovaj, sad će postati polako i vojni. Sa tom mirovnom konferencijom koja bi mogla da se odigra negde u februaru, martu mesecu u Ankari ili Istanbulu, ovaj, mi ćemo dobiti epilog takozvanog rata u Ukrajini, gde će Rusija sigurno uzeti nekih 40% teritorija koje već sada zauzima, ovaj, i to prosto pretvoriti u Rusku Federaciju. S druge strane, može da se desi da kompletna teritorija Ukrajine dođe pod neku vrstu međunarodnog protektorata i to je nešto što ja
očekujem da se desi, gotovo svaki sukob gde je učestvovao NATO dolazi pod taj neki međunarodni protektorat. Svrha međunarodnih protektorata Ujedinjenih nacija, Saveta bezbednosti i svih ostalih besmislenih danas institucija s moje tačke gledišta služe isključivo kako bi se eksploatisala ta teritorija. Pa smo to isto imali kad je u pitanju Bosne i Hercegovina, pa smo imali nažalost kada je u pitanju još uvek Južna srpska pokrajina mnoge druge zemlje Bliskog istoka koje su isto tako prošle kao i Ukrajina. Hoću samo da dodam na ovo, znam da postoji neka vrsta cenzure, ali da operacija Mojsije koja će uslediti nakon ovoga i rat koji je na drugom delu teritorije, dakle u pitanju pojas Gaze, imaće epilog u Ukrajini. Dakle, sam Izrael jeste taj koji će napraviti taj poligon i za njih se sprema teritorija Ukrajine. Da li misliš da će Rusi biti zadovoljni ako dobiju ove četiri oblasti, a ostalo bude Ukrajina? Pre svega Harkov i Odesa van Rusije. Harkov i Odesa van Rusije, pa Harkov ne bi trebalo u suštini da bude van Rusije, ili će to biti nekakva granična teritorija nalik na ono istočno i zapadno Sarajevo. Znači, otprilike će tu biti negde razgraničenje. Odesa pak mislim da će ostati Ukrajina, odnosno ostati pod patronatom tih međunarodnih snaga Ujedinjenih nacija, čega god, i da će to biti nekakva sporna tačka koja se neće rešiti na samoj mirovnoj konferenciji, ali kao sporna tačka, dakle kao recimo distrikt Brčko, da kažemo sporni neki deo teritorije. Sad ja mislim poredim Bosnu i Hercegovinu i Ukrajinu neslučajno, i kad pogledate boje na njihovim zastavama su vrlo slične, negde kad pogledate sve zastave tih boja, to su uglavnom zemlje koje su negde sporne. Tako da u tom smislu mislim da će nekoliko tačaka ostati, ajde kažemo, nerešeno, i bit će podeljeno po uzoru na Berlin, po uzoru na Sarajevo, po uzoru na Brčko i po uzoru na neke druge, ajde kažemo, međunarodne protektorate, makar narednih deseta godina, iz prostog razloga što je Odesa sama po sebi izuzetno važan strateški centar. Ne verujem da će zapadne sile potpuno da prepuste upravljanje toga Rusiji, a ne verujem da će Rusija da odustane od toga. Tako da u suštini tu može da bude nekakav posrednik, možda baš Turska. Turska je četvrta vojna sila na svetu. S druge strane, oni jesu muslimani mahom, ali opet gravitiraju Rusima, gravitiraju ruskoj spoljnoj politici od onog pokušenog državnog udara koji je bio na Erdoana. Opet, s moje tačke gledišta, i taj državni udar nisu izveli Amerikanci, nego su Rusi iscenirali baš zato da bi Erdoan došao na tu stranu, što se videlo kasnije kroz jednostrano priznavanje autokefalne crkve Ukrajine od strane Vartolomeja, dakle Carigradskog patrijarha, i onda je usledila ruska odmazda kroz Tursku, a to je uzimanje Aja Sofije, odnosno pretvaranje ponovo u džamiju. Da, to je ono što smo videli, i to je taj neki rat koji je i na tom nivou između Rusije i Zapada preko Vartolomeja se zapravo vodi taj pravoslavni, ta pravoslavna komponenta rata. A šta nam možeš reći oko, ajde kažemo, oko tog nekog oružja koje se koristi? Da li se tu koristi neko tajno oružje uopšte u ratu? Da li tu ima nekog isprobavanja nekih novih oružja ili tako nečeg? Ono što si ti primetio. Ili je to sve, neko kaže, prvo su ispucali sve iz sovjetskog perioda, mada Rusi još uvek imaju tih nekih sovjetskih... Teško ispucati sve iz sovjetskog perioda, mislim, to bi trebalo da budu ratovi. Jeste se tu vodio rat niskog intenziteta 7 godina pre nego što je usledio ovaj. Međutim, ono što je interesantno, danas ljudi zamišljaju to neko novo oružje ili kao nekako supersonično, plazma neka i ne znam ja šta, ili s druge strane ga tretiraju kao nekako nuklearno, polunuklearno, šta god. U ovom slučaju ne mislim da se koristilo bilo šta slično, a više se koristilo oružje koje je onako psihološko.
Znači jednostavno delovanje na psihu, nešto tipa mobilnih harp sistema, ovaj, verovatno pojačanih i tako dalje. Da li postoje neko eksperimentalno oružje, svaki rat nosi neku novu vrstu eksperimentalnog oružja. I zato ratovi suštinski i služe, pored zato što služe za ekonomski prosperitet crnog tržišta. U kom smislu? Svaki rat ima svoje trgovinske lance. U ovom slučaju Ukrajina je ogroman trgovinski lanac. Tamo u ovom trenutku možete nađete bukvalno, što kaže naš narod, od igle do lokomotive. I to bez PDV-a, naravno. Tako da svaki rat doprinosi s jedne strane toj crnoj berzi, crnoj ekonomiji, ekonomskom razvoju određenih sektora i isprobavanju različite vrste oružja. U krajnjem slučaju različite rakete, naročito rakete zemlja-zemlja, vazduh-zemlja, verujem da su Rusi isprobali nekoliko novih raketa. Nemam takve informacije, znači moji nekakvi izvori koji su vezani za GRU uopšte nisu primetili tako nešto ili prosto nisu ovlašćeni da tako nešto kažu. Tako da, zaista ne znam po tom pitanju. Što se tiče bilo kakve, ajde da kažem, manevarskog dela ili prosto kopnenih snaga, dva nova tenka su upotrebljena, jedan novi helikopter koji su zapravo varijacija na temu, nekakvim današnjim jezikom bismo rekli restylingovani, tako da oni imaju, što se tenkova tiče, brzina im je bolja, dakle poboljšano kretanje, poboljšane navigacije, radarske sprave u tom smislu, čak što se tiče novog helikoptera, on je jedan od prvih koji ima takozvani mamac, dakle prosto može da ukoliko je nanišanjeno od strane nekakvog projektila da izbaci mamac tako da prosto ne bude sklonjen iz vazduha, odnosno uništen na taj način. To su neke inovacije, koje su performanse tih novih tenkova i helikoptera, iskreno nije me ni zanimalo da bi se bavio time, ali za bilo kakvu vrstu nekakvog plazma, oružje i slično, zaista nemam pouzdane informacije da bih to mogao da kažem, a čuo sam različite spekulacije na tu temu. Pretpostavljam da si na to mislio. Da, verovatno i to čuvaju za pravog protivnika kako dođe do direktnog sudara, ali imamo i tu komponentu versku u ovom ratu. Videli smo da je Ukrajina zabranila rad Ruske pravoslavne crkve, odnosno mitropolije ukrajinske crkve, ukrajinske crkve koje deluje pod mitropolijom Moskovskom. Ono što me interesuje, dakle, da li su Rusi spremni da to žrtvuju? Ipak je to njihova velika svetinja, ako pričamo o objektima Kijevsko-Pečarska lavra i sve ostalo, ali da su oni spremni da, na primjer, prihvate neki sporazum gde će ostati Kijev u Ukrajini, a ta crkva na crkvama, jeli, će ostati faktički pod okupacijom i trajno će preći u vlasništvo te nove crkve Ukrajine. Ukrajinske crkve, da. Pa sad je to pitanje. Pitanje ne samo države, nego pitanje i takozvane sekularne države. Uticaj Ruske pravoslavne crkve na samu Dumu, na samog predsednika Ruske federacije i generalno na Rusku federaciju je ogroman. Čisto sumnjam da će oni prihvatiti bilo kakav sporazum čime će ta crkva ostati, ajde kažemo, u sastavu Ukrajinske pravoslavne crkve. Bez obzira na određena priznanja koja Ukrajinska pravoslavna crkva ima, Ruska pravoslavna crkva može da prosto zahteva njene bogomolje koje su bile godinama u njenom vlasništvu. Sad to je pitanje recimo Srpske pravoslavne crkve u Makedoniji. Znači dok mi nismo imali makedonsku autokefalnu crkvu, tu je recimo se najviše zalagao Amfilohije Radović da se to ne desi, pa ipak se desilo, dakle Patrijarh Srpski je prihvatio autokefalnost. Dakle, ukoliko bi ruski patrijarh kroz, ne znam, 10, možda 20 godina, možda neki naredni ruski patrijarh prihvatio
autokefalnost Ukrajinske crkve, onda bi se jednostavno ta imovina verovatno tako i razdelila. Recimo, pitanje manastira Prohor Pčinjski, vrlo aktuelno pitanje između Makedonske autokefalne crkve i, s druge strane, Srpske pravoslavne crkve. Tako da će i takve bogomolje biti u ovom slučaju kad je u pitanju sama teritorija buduće Rusije ili trenutne Ukrajine ili buduće Ukrajine, ne znam kako da nazovem, biti sporna, ali će to morati da se kroz nekakav interfejt ili prosto neku vrstu religijskog dijaloga prevashodno rešava u tim nekim diplomatskim odnosima same crkve. I ja verujem da to može da reši pre svega Rimokatolička crkva. Ne verujem da će samo pravoslavne crkve učestvovati u takvoj vrsti interfejta. Iz prostog razloga što je čitav ovaj sukob koji mi trenutno imamo kako na Bliskom istoku, koji je aktualno već koliko znamo, kako i sama ukrajinsko-ruska kriza, ajde tako da je nazovemo, u stvari prethodnica nečega što ja najavljujem, možda bi neko rekao i suviše pompezno poslednjih par godina, to je taj deseti krstaški pohod. Znači, taj deseti krstaški pohod po meni dolazi od strane Vatikana kao države i Rimokatoličke crkve kao crkve, iz prostog razloga što je to način da se nametne jedan novi hrišćanski autoritet. A svakako, nametanje tog novog hrišćanskog autoriteta neće biti u korist Ruske pravoslavne crkve, niti će biti generalno u korist pravoslavlja u tom nekom kontekstu, s tim što opet kažem, pojedine autokefalne crkve i one koje zahtevaju autokefalnost mogu da se pridruže tom krstaškom pohodu i zato će biti ključ ovaj pojas Gaze, odnosno današnji Izrael, odnosno Jerusalim, i zato novi krstaški pohod, zato je čitava ova plejada ratova koja bukvalno se javlja onako svaki dan niče po jedan mini sukob. Rimokatolička crkva sigurno ima interesa da bude uz Poljsku koja bi htela da uzme Galiciju. Uzme, tako je, Galicija, da. Da, to je. Koliko je to isto otežavajući faktor za Ukrajinu? Pa jeste otežavajući faktor. Onoga trenutka kada je izbio rat, Poljska je već, tako reći, pikirala Galiciju. Odnosno, Galicija jeste tradicionalno njihova oblast, mislim, kad pogledamo nekakve istorijske konotacije, pretendenti na tu oblast su uvek bili Poljaci. Ako da, svakako Poljaci kao značajna katolička zemlja, svakako će imati podršku s jedne strane države Vatikan, s druge strane Rimokatoličke crkve i papske stolice u rešavanju toga, i Galicija, opet kažem, može biti jedna oblast koja se rešava tim međunarodnim protektoratom opet na neki broj godina, dok se ne zaboravi sam sukob i onda se na kraju preda Poljskoj, ali to je nešto što sam ja pričao još pre godinu dana. Znači, da je Galicija sporna oblast koju će na kraju zaista dobiti Poljska, jer to ima ne samo veze sa verskim okvirima, više ima veze sa uticajem. Poljska kao Poljska nije beznačajna zemlja, znači kao što bi recimo bio u tom kontekstu Liechtenstein. Poljska je izuzetno značajna zemlja, strateški važna zemlja i po pitanju resursa. Galicija bi njima obezbedila sigurno 20% značajniju poziciju u toj nekoj geostrateškoj ekonomskoj politici u nekoj narednoj Evropi, s obzirom da Evropska unija, kao što vidimo, polako se raspada. Mislim, to iz dana u dan to postaje nekakva naša realnost i u nekom ekonomskom smislu najpre. Ona je napravljena kao neka vrsta ekonomskog saveza, sada više postaje besmislena i sve više će postati besmislena. U krajnjem slučaju, to je nešto što smo pričali i pre godinu i malo jače. U svemu tome me interesuje tvoj stav oko uloge Rumunije u ovom ratu. Neko govori da je prljavija nego Poljska, ta uloga koju igra Rumunija. Rumunija je profitirala u ovom ratu jako, to je 100% tako, zašto imam i izuzetno dobre konekcije u Rumuniji. Znači, njihovi generali, njihova vojska je ta koja obezbeđuje neometanu trgovinu među zaraćenim stranama, naročito
Čečeni, recimo, koji su na strani Ruske federacije, oni se bave time. Dakle, taj neki black market, odnosno to neko crno tržište, je pod upravom Rumunije. S druge strane, Rumunija šta je dobila ovim ratom? Dobila je potvrdu svog položaja na Crnom moru, dobila je s druge strane link, tako reći, da sutra Moldavija uđe uz sastav Rumunije, odnosno metodologiju kompletnu. Kako će oni deo po deo da tu istu Moldaviju integrišu u sastav Rumunije, u krajnjem slučaju i Moldavci su ti, mahom, naravno ne svi, koji bi želi da uđu u sastav Rumunije iz razloga zbog nekog boljeg standarda. Znači, to je najpre taj neki običan svet. Međutim, Rumunija ima pretenzije da prosto postane glavni strateški partner Turske na Crnom moru, što će ovim sigurno postati, partner Rusije koji je dalje u NATO-u i opet zemlja koja je frankofonska, to ne treba zaboraviti, dakle, vrlo se vezuje za te, ajde kažemo, zapadnoevropske zemlje, uticaj na Francusku, Belgiju, Italiju i sve druge, ajde kažem, romanske, tako da. Je. I ona će dobiti dosta ovim ratom, ali ne treba zaboraviti da i u Rumuniji imamo dve crkve. Znači, isto tako imamo priznate ili nepriznatu i prosto nepriznatu pravoslavnu crkvu u Rumuniji. Tako da, i rešenje ovoga između Ruske pravoslavne crkve, tog sukoba i ukrajinske ove, ajde kažemo, nepriznate autokefalne crkve, može da bude jedna od tema koje će Rumunija iskoristiti ovim. Ali sigurno da je Rumunija jako prosperirala ovim ratom. Tako da, da su oni prljavi ili nisu prljavi, oni su iskoristili svoje mogućnosti, njihova sekuritatea, mislim, prosto i dan danas radi i uvek je radila u toj istoj Ukrajini. Podsjetiću da je prosto Rumunija država koja je okrenuta Srbiji, dakle mi treba da iskoristimo veze sa Rumunijom, da ona bude naš značajan partner i u ekonomskom smislu. Rumunija izlazi na Crno more, preko Konstance, ajde kažem, najveći distributivni centar, to je recimo kao istočno-evropski Rotterdam, znači bukvalno glavna luka na Crnom moru, koja povezuje i Aziju i Evropu. Jako veliki uticaj Rumunija sa trenutno ima na politiku Ujedinjenih Arapskih Emirata, iz razloga što su velika skladišta Emirata i kompanije iz Emirata upravno u Konstanci. Tako da u tom smislu Rumunija je dosta dobro pozicionirana u poslednjih 15 godina. Ovo je samo unapredilo njihov položaj za neki procenat. Mislim, sad treba vidjeti koji u tom nekom ekonomskom smislu. Da li oni imaju jednu od na listi želja i to da im se priključi Moldavija, da se ujedine se. Pa kažem, da, to je to. Znači, Moldavija je njihov cilj. Znači, to je osnovni cilj u tom nekom teritorijalnom smislu i Moldavija kao Moldavija želi to. Dosta veliki deo naroda Moldavije, čak neki 70% je raspoložen da se pridruži Rumuniji baš iz tog razloga, zašto u nekom ekonomskom smislu. S druge strane, oni imaju pretenziju na te teritorije, kad pogledate njihove zastave, jedina razlika je grb. Mislim, to je sve ostalo, čak i istorijski gledano, ta teritorija pripada rumunskim državama, odnosno to je nekoj Vlaki i Traki koja je tada postojala u tom nekom smislu. Ja verujem da će do toga doći. Dakle, dolazi do jednog perioda raslojavanja Evrope. U kom smislu raslojavanja Evrope? Dakle, raspadom klasične Evropske unije. Kad kažem klasične, ove koje mi danas vidimo na ovaj način, pa je već Macron je pre, ne znam, dve godine najavljivo da će tu biti nekakvi krugovi, koji će biti, ne znam, prvi krug, pa neki drugi, pa treći, šta znam. To je već govori o tome da Evropska unija krava na umoru, kao što sam već rekao, i da jednostavno mora nešto se menja. To nešto je konkretna promena. Znači, jednostavno, mnoge zemlje će u tim krugovima da ispadaju, odnosno da izlaze, bit će to neki labavi savezi. Ja verujem da će se ponovo uspostaviti nekakve granice, novi trgovinski sporazum. Ono što možemo da vidimo, to je da
Nemačka puca, to je 100% ekonomski puca. Austrija je već pukla. Austrija, austrijske firme, one su sada bofle. Mislim, to ne postoji. Mahom, ne kažem sve. Ali jednostavno, 60% nekakvih austrijskih firmi koje nešto značilo ili više ne postoji, ili će prestati da postoji. Mislim, iz prostog razloga što idu ka bankrotu, ka stečaju, ne mogu da izdrže ovu presiju i rata u Ukrajini i generalno prethodne pandemije COVID-19 i sve i svih ostalih mera koji su kod njih bile onako najgluplje moguće. Nemačka isto. U Nemačkoj 250 firmi dnevno nestane. Znači, ako je to, mislim, jeste da oni imaju 60 miliona stanovnika ili 80, neko će reći sa svim ovim pridošlicama, međutim, 250 kompanija ili firmi nestane dnevno ili ode u nekakav stečaj, bankrot i slično, na nekom mesečnom nivou izračunite koliko je to. Znači, to samo govori o velikoj krizi same Nemačke i unutar Nemačke. Sad kad si pomenuo to za Evropsku uniju, interesantna izjava, Macron, nema proširenja do 2030. Moramo da rešimo svoje unutrašnje odnose i tako dalje. Scholz juče izjavljio je spremni smo za proširenje. Da, kontra. Ko je spreman, je to panika, šta je to? Pa sad, neko će reći panika i možda ja negde intimno navijem, koliko god se trudio da budem objektivan, intimno navijem da je to panika u redovima Evropske unije, da je to panika u redovima Nemačke, Austrije, pa donekle i Francuske. Sad, ta vrsta neslaganja između njih dvojice, to nije prvi put. Znači, oni nekoliko puta zauzimaju drugačije stavove, ne samo ekonomski, nego u svakom smislu. Macron, zbog agende 2030, kaže, nema proširenja, idemo na tu podelu u te krugove. Scholz, sa druge strane, šta njima treba, sveža krv. Znači, Nemačka, Austrija, generalno taj pojas, on se guši. Švajcarska privreda ne radi, švajcarac raste, mislim na švajcarski franak. Evro je u užasnom stanju u ovom trenutku, znači, nemačke banke su pred pucanjem. Sad, ono što nas treba da brine, to je upravo taj deo. Znači, nas kao Srbiju treba da brine pucanje nemačke banke. Ne samo pucanje nemačke ekonomije, nemačke privrede, iz razloga što smo mi direktno vezani za to. Znači, ako pukne bankarski sistem Nemačke, bankarski sistem Srbije istog trenutka je urušen. Evo, vidite šta se dešava unutar Srbije. Znači, mi imamo Raiffeisen banku koja jedva preživljava tako što kupuje RBA, odnosno Credit Agricole banku. Bukvalno jedva preživljava. Ljudi misle da je to kontra, da su oni spasli Credit Agricole banku. Nisu. Oni su integrisali Credit Agricole banku da bi preživjeli. Inače, Raiffeisen Srbija je bila bukvalno pred pucanjem kompletne bankarske politike, što je prosto tako. Pa u jednom trenutku kreće navala na biznis kredite. Znači, ogromna količina biznis kredita se povuče toku prošle godine. To je ogromna količina novca koja je blanko postavljena kroz firme. Danas te firme se nalaze mahom u određenim nezavidnim položajima ili se same banke nalaze u takvom položaju kreditne politike da ili su prinuđeni da daju nove kredite za refinansiranje, ne bili izvukli neki deo svog kapitala ili, s druge strane, ne mogu uopšte da daju kredite. A srpska privreda je pred kolapsom, što god pričao faraon o tome da mi u ovom trenutku predstavimo nekog ekonomskog tigra ili da smo poslednjih godinu dana taj ekonomski tigar. Mislim da se ekonomski tigar uspaničio i da prosto sama činjenica da nemačka privreda puca i izaziva paniku kod njih, izaziva paniku i u našim redovima kod onih ljudi koji se ozbiljno bave ekonomijom. Oni koji se ne bave ekonomijom, već prosto slušaju priče iz nepričave, zaista mogu da vam prosto govore o tome da smo mi kakav ekonomski tigar. Šta nam možeš reći vezano za situaciju na istoku? Ti si rekao da se sprema Tajvan. To izgleda kao svetski rat. Izgleda, da. Pa dobro, neće to tek tako brzo da se desi. Mislim, Tajvan je opet jedna posebna priča, oni su nahuškani tamo da prosto budu nezavisni, to je nekakva britanska
britanska, ajde da kažem, kolonijalna varijanta kao što je bila i sa Hong Kongom. Ovaj, i da, tu se sprema, sprema se sukob koji će se neminovno desiti, samo je pitanje kada. Po nekom mom proračunu i astrološkim proračunima, kad bi to moglo da se desi? Pa kompletan pad ekonomski koji će uslediti, znači od jula 2024. pa sve do decembra 2025. tada se Uran mota, tako reći, oko sazvežđa Kaput Algol, ovaj, i pored toga što je u sobstvenoj debilitaciji u Biku, to vrlo zloslutno sazvežđe govori o padu svetske ekonomije, ovaj, problema kad je u pitanju prehrambena industrija i tako dalje, ali će se odraziti i Pluton koji će ući u Vodoliju. Dakle, ulazak Plutona u Vodoliju označit će te neke nove sukobe. Tek sa krajem 2025. godine, kada se Uran nađe u znaku blizanaca i napravi trigon od tog Plutona ili jedan harmonični aspekt, mi možemo očekivati jedan gap kada će stvari da se odviju u drugom pravcu. Sad ja generalno pravim aluziju na to da će Tajvan biti 2025. Ne samo zbog Plutona, naravno, već i prosto zbog položaja određenih drugih planeta i da će nam 2025. i 26. što sam najavljivao još pred 4 godine, doneti značajne promene, ne samo u kontekstu ekonomije koja će biti devastirana, srušena, Evropska unija koja u tom periodu nestaje, bar u ovom obliku koji sad znamo, raslojavanje u kontekstu vojnih saveza, raslojavanje u kontekstu ekonomskih saveza, dakle, zemlje BRICS-a će biti te koje će biti vodeće s jedne strane, s druge strane Evropska unija i ono što ostane od nje, predstavljaće samo jedan balast samoj Evropi. I Evropa je bik, kad gledamo astrološki, i ona predstavlja bik. Uran se nalazi sada tu, dok ne izađe iz bika, Jupiter najpre, dok ne pređe u znak blizanaca, i on još uvek drži Evropu. Kad pređe u znak blizanaca, bojim se da ta priča Kaput Algola, Urana koji je tu na plejadama nakon toga, prebacuje težište kompletne svetske ekonomije, s jedne strane na Emirate, s druge strane na Kinu i sa treće na SAD. Dakle, SAD koji ima sad Plutonov povratak prelazi jednu transformaciju, još uvek se u svim državama dešava ta velika transformacija, mi možda toga nismo svesni, više pratimo istočnu krizu, više pratimo situaciju u Evropi, ove naše, nazovimo ih izbore, trenutno i situaciju oko njih, da bismo ispratili situaciju u Sjedinjenim Američkim Državama, ali tamo se u pojedinim saveznim državama dešavaju velike reforme, velike transformacije. Te transformacije će se sigurno odraziti na transformacije federalnih zakona. A kroz transformacije federalnih zakona Sjedinjenim Američkim Državama dobiju jednu potpuno novu ruku. I u ekonomskom smislu, znači imamo neki Wall Street, tako, šta je simbol Wall Streeta, to je taj bikom, predstavlja svetsku ekonomiju, ona statua bika na Wall Streetu, kad se Uran nađe upravo tu i kada on prolazi tu tačku, dolazi do transformacije svetske ekonomije, a ekonomija diktira ratove i ratovi se prave zbog ekonomije. Ne? Ali zašto bi, izvini, zašto bi Tajvan, odnosno zašto bi Kina vojno krenula na Tajvan? Šta bi to nju podstaklo da to uradi, a da ne uradi, na primjer, već danas? Iz druge strane, zašto ona ne bi odigrala tu kao sa Hong Kongom? Pa, ideja jeste... A svesna je da ne može, verovatno da su svesni, koliko god da su možda, sada što bi rekli, nabrijani, ali svesni su da ne mogu da pobede ipak Ameriku ako tu ratuju pred svojim dvorištem. Pa sad je pitanje koliko zašto ne bi svojom onom nekom taktikom pitanje je koliko je Amerika spremna da se bori za Tajvan. Jeste da oni huškaju, sve vreme huškaju Tajvan, ne, vi ste, mi vas štitimo, pa tako su huškali i Zelenskog, tako, nemamo se, ti se kiraš, druže, mi stojimo uz tebe, otprilike to je tako, kolokvijalnim rečnikom rečeno, pa evo vidimo gde je Ukrajina danas. Amerika je uvek spremna da žrtvuje i ljudstvo, i resurse, i teritoriju koja nije unutar Sjedinjenih Američkih Država. I kao što možemo primetimo, Amerika svaki rat vodi mimo Sjedinjenih Američkih Država. Ne računamo nekakve obračune sa teroristima i onaj čuveni 11. septembar i Al-Kaidu i šta ja znam, u tom kontekstu.
ali Amerika će uvek da iskoristi tuđe sukobe ovaj, kako bi, ajde da kažemo, ostvarila sobstvene interese. Interes Amerike u Tajvanu u ovom trenutku nije mnogo veliki. Znači, moramo računati s tim, on postoji, ali nije mnogo veliki. Kao što je, recimo, bio u Afganistanu. Znači, u određenim zemljama gde oni vrše eksploataciju nafte, ruda i tako dalje. Tajvan kao Tajvan njima ne predstavlja u ovom trenutku važan resurs. Strateški, da, ali na bilo koji drugi način, ne. Ono što Kini predstavlja Tajvan nije nalik Hong Konga. Hong Kong su Britanci držali, znamo, 100 godina, onda su ga predali, pod navodnicima predali Kinezima, ostaviši čelne ljude i dalje svoje u svim značajnim institucijama, ostaviši HSBC banku u London, Royal Bank of Scotland tamo, Markel osiguranje, Lloyd i šta je znam, znači tu su firme koje rade u Hong Kongu i koje su Hong Kong, znači to je real estate, Hong Kong je potpuno vezan za London, znači ne postoji ništa što je vezano za Kinu. I da, faktički sad mi kažemo to je Kina, ali suštinski to je da engleska operativa, jevrejska operativa isto tako, ovo iz razloga što su jevrejski kapital je tamo. Ej, ste peče s Tajvanom. Jevrejski kapital je u Tajvanu. Pre će oni da štite taj kapital u odnosu na Kinu. Kina, naravno, strpljen spašen priča, oni uvek to tako rade, ovaj, ali mislim da će sama intervencija biti iz prostog razloga što Amerika huška na taj sukob. Americi bi suštinski odgovarao taj sukob, ne zbog vojnog sukoba, nego da bi iznutra ekonomski pokušali da oslabe Kinu i da ih na neki način ucenjuju iz prostog razloga što je velika količina američkih dolara, akcija i svega drugog unutar Kine kad su u pitanju Sjedinjene Američke Države. Dakle, jedina država koja može u ovom trenutku da izazove ekonomsku krizu u Sjedinjenim Američkim Državama i kompletan domino efekat na ceo svet kao 29. godine, ovo jeste Kina. Dakle, a opet, a Tajvan je mesto da ima najviše kineskih bondova u rukama SAD-a. I upravo ti kineski bondovi ovaj, jeste ono oko čega će se voditi sukob. Dakle, tu je ključ ekonomski, ne teritorijalno, iako će Kina predstavljati naravno da je to ovaj, teritorijalno vezano za njih. A moje mišljenje je da ćemo imati 2025. jednu vrstu intervencije, jednu vrstu sukoba koji može da traje 3-4 meseca, ovaj, i tu će se već na tom poligonu videti ekonomska težišta i Sjedinjenih Američkih Država i Kine i Rusije s druge strane, ovaj, i Britanije koja opet kažem je tu kolovođa, mogu ljudi da ovaj, prosto misle da ja nešto favorizujem Britaniju, ne favorizujem je, ja samo kažem da su oni svuda i da su oni umešani apsolutno svuda iz pouzdanih izvora to tvrdim i da rukovode sa velikom većinom sukoba. Tako da i ovo će biti, kao što je Hong Kong, tako će i Tajvan i tu će apsolutno biti umešana i Velika Britanija. Kinu bi to dosta koštalo, pošto je ona ipak, za razliku od Rusije, čini se da njoj ne odgovara ta neka izolacija, uslovno govoreći, pričam izolacija vezano za Evropu kada je Rusija u pitanju, ali Kina je zemlja koja je faktički upućena na otvaranje, na saradnju sa svetom, na trgovinu, na te neke odnose širih razmera i eto, možemo da kažemo da njoj ne bi odgovarao neki sukob koji bi je izolovao od strane Sjedinjenih Država s kojim je ipak najveći partner u biznisu. Koliko god mi prosto išli na to da Kinezi i Amerikanci su konfrontirani, oni jesu najveći partneri. Međutim, zašto je Kina napravila spoljni lockdown? Pa baš iz tog razloga da bi imala čime da trguje. Znači, jednostavno i kad je u pitanju Tajvan i kad je u pitanju svaka druga teritorija. Znači, njihov način trgovine, njihov način percepcije, ajde da kažemo poslovanja ili biznisa, kako se to ovde danas odomaćilo ta američka reč, je potpuno drugačiji od evropskog načina poslovanja i još potpuno drugačiji od američkog načina poslovanja. U tom smislu, oni gledaju kao da igraju partiju šaha.
Kinezi nemaju emociju. Nemaju emociju ni prema svom narodu, ni prema tržištu, ni prema ekonomiji, ni prema svoj zemlji. Oni imaju isključivo interes. I oni gledaju u poslovnom smislu i isključivo interes. U tom smislu oni su u prednosti. Oni su proračunali nekoliko poteza u toj šahovskoj partiji, simultanki kako god, i u toj šahovskoj partiji dobili šta? Dobili to da uvođenjem spoljnog lockdowna, zato ja tvrdim da je pandemija krenula od njih zbog njih. Znači, jednostavno da je to njihov produkt, da bi oni kupili akcije za jednu noć, ne da bi bila uništena kineska ekonomija, to je bilo prividno, tako izgledalo. Oni su kupili, otkupili sve svoje akcije za jednu noć, vratili bukvalno u nekoliko dana sve u okvire Kine. Mi imamo najveću firmu na svetu, to nije Vatikan kao što neki misle ovde, nego je Komunistička partija Kine. Znači, Komunistička partija Kine je apsolutno najjača korporacija na svetu, ne samo zbog brojnosti, nego zbog uticaja, i oni su proračunali da tim spoljnim lockdownom i prosto tržištom tih mikročipova, povećanjem cene transporta i svega drugog, negde drže i Ameriku u šaci. U smislu, Amerika je prinuđena da to plaća, ali pa plaća i Evropa i Evropska unija sada već mnogo veće cene, tako da se mnoge evropske proizvodnje u stvari usmeravaju više na afričke države, na istočnu Evropu, na jugoistočnu Evropu, na nas ovde, znači u odnosu na ove Kineze gde su sve proizvodili u Kini. Sada prosto tržište se drugačije raslojava, Kina to koristi. Iako izgleda ona gubi tržište, ne gubi, ona otvara svoje resurse za jedno novo tržište, a to je tržište Afrike. I tu će biti ključ svega, jer to je još jedino slobodno. Da kažemo, nije rasprodato, Evropa je eksploatisana, tu je gotova stvar. Amerika već ima svoje, Južna Amerika ima svoje, Azija ima svoju postavku, podela, ali svoju postavku, jedino još Afrika. To je ostalo. Australiju bi zanemario, to je zemlja Commonwealtha koja je potpuno okrenuta Velikoj Britaniji i tu nema. Čak oni su veći Englezi od Engleza, to već znamo. Tako da zato nju svaki put izostavljam. Jer je to već rešeno pitanje, ali tržište Afrike je Kini interesantno, Rusiji takođe. U krajnjem slučaju, ja vam tvrdim, to su dva strateška partnera Velike Britanije. Kina i Rusija su vazalne sile Velike Britanije. Koliko god to neko rekao, ma daj bre Dimitrijeviću šta pričaš, kao ne može jedna tako mala Britanija, nije ona više imperijalna sila, ne znam nije šta, da upravlja Kinom i da upravlja Rusijom. Obrazložit ću to još jedno. Ako neko drži Hong Kong 100 godina i dan danas upravlja, jako više nije njegov, ne samo Hong Kongom, nego ima uticaj na Beijing i na Guangzhou i na neke druge oblasti u Kini kroz Hong Kong, pa tako i kroz Tajvan, to samo znači da ste vi vazalna sila te države koja na neki način eksploatiše i dalje to isto tržište. Nije Britanija za džabe izašla iz Europske unije, nisu oni uopšte glupi. Oni su napravili strateški 50 godina. Godinu dana pred onaj dolazak, onaj masovni talas migranata, oni da, su napustili tako Europsku je, uniju. Tako je, upravo tako. I ostavili su samo Pakistance sa posebnim statusom, vratili su zakon gde mogu da ih isele za jedan dan. Znači, ako aktiviraju taj zakon migrantski, bukvalno ih iseljavaju sve za jedan dan. I zato su prosto strateški dobro odigrali sa novim gradonačelnikom Londona, sa novim gradonačelnicima generalno, to su male funkcije, ali su građanski značajne. Suštinski... Dobro, i premijer je jeste, Indus. Naravno, u ovom trenutku je to tako. Tako je. Premijer, takođe, da kažemo, nije Škot. Cijela država Velika Britanija više nije hrišćanska, više od 50% ljudi nisu hrišćani. Da, to stoji, ali za razliku od Francuske, gde više od 80% nisu hrišćani, gde prosto se zapale hrišćanske bogomolje gotovo svaki dan, u Britaniji to nema. Britanija može u tri klika, što se kaže, da postane ponovo hrišćanska zemlja. Samo da aktivira migrantski zakon. Znači, samo je pitanje toga. I to njima nije ni mnogo važno. Oni su protestanti. Dakle, sam protestantizam je negde liberalna struja u kontekstu hrišćanstva. Ako da, oni su uvek bili s te strane prividno
liberalni, njima kapital upravlja svim stvarima, oni drže zemlje Beneluksa, otvorene za trgovinu, s druge strane Kinu i Rusiju. Rusiju drže od 1917. godine, od februarske revolucije, jednostavno uništenjem, ustavno rečeno, carske Rusije, oni su iznedrili komunizam koji je prosto implementiran unutar Rusije i sama Sovjetski savez i Gorbačov i mislim sve ostalo je već dokazano koliko je njihov uticaj i Vladimir Putin je njihov. Znači to... E vidiš, to zahteva malo objašnjenje. Da, da. Pa Vladimir Putin kao Vladimir Putin, on je bio nekada, ajde kažemo, agent KGB-a. Znači tadašnji KGB-a, danas bi se reklo FSB-a. Jel? I bio je negde u nemilosti, baš zbog tog odnosa sa Britanijom. Dakle, njegova pozicija je zapravo bila, ajde kažemo, britanska ambasada, britanska spoljna politika i sve što je negde vezano za to. Pošto je bio u nemilosti tadašnjeg KGB-a, koja je SSSR-ova priča, odnosno te tadašnje Rusije, šta se dešava? Dakle, postoji, to će vam bolje objasniti možda gospodin Dušan Dunđer, ali pošto je on bio vinovnik tih događaja, gde je poznato da je Putin vozio taksi. Dakle, Putin je bio taksista kad je bio ražalovan iz službe, onda bi preživio, on je vozio taksi, dok nije se pojavio jedan Italijan koga Dušan Dunđer naziva Clementi ili Clemenza, mislim to mu je nekako srednje ime, ovo je sa Malog Olimpa, to je inače jedno brdo iznad Torina, i ako je Torino ravan, postoji neko brdo iznad koji se zove Mali Olimp, i pitaćete u Torinu za Mali Olimp, oni će vam reći da, zato što se tu žive mali bogovi, tako kažu. Taj dotični gospodin je zapravo kriv što je Putin danas predsednik. Zapravo je on ukazao nekakvim starcima sa brda na njegove kvalitete i oni su njega vratili kroz službu. Britanija ga je na neki način podigla tu i postoje, hajde da kažemo, jedan jevrijski pokret unutar Rusije koji je isto tako zaslužan za održavanje Vladimira Putina. Prvi put kada je Vladimir Putin pokušao da samostalno odigra neke poteze, to je kada je Medvedev bio predsednik Rusije, on bio premijer, njemu su i pokazali na tim izborima da on to ne može samostalno. Bio je drugi krug. U tom drugom, mislim, on je dobio drugom krugu velikom većinu, zašto je pristao na uslove koji su mu oni dali. Da, naravno da se nije igrati sa takvom administracijom, ali daleko je to, Putin car, mislim, Putin sam odlučuje, radi šta hoće, pravi kako hoće. To su maštanja i pušta. Tako izgleda, izgleda kao da on, da je on u sukobu sa Velikom Britanijom, a ne da radi za njih. Oduvek Rusija ima da izgleda tako. Znači, bio od 1917. godine i pre toga, šta je u suštini Britanija sprečila? Ona je sprečila jedan prirodni savez. Taj prirodni savez je između Rusije i Nemačke. Znači, jednostavno, nemačka tehnologija, ruski resursi, nepobediva komponenta. I prirodan savez. To je isti narod. S druge strane, Britanija, da bi to sprečila, ona uvek izaziva sukob, izaziva revolucije, izaziva ratove i uvek ih konfrontira. Znači, jednostavno, i u Drugom svetskom ratu bio onaj Hitler-Stalin sporazum o nenapadanju. Britanija je ta koja je napravila da se taj sporazum prekrši. Znači, to imamo u bliskoj istoriji drugi put. Da, prosto, da je Hitler ostvario sporazum sa Stalinom, da je ta osovina uspela o nenapadanju, mi bismo danas bili zemlje Trećeg rajha. Znači, samo je to napadni taj problem. Britanija to uvek ruši. Znači, jednostavno ne želi takav savez. Ali, zato želi labav savez sa Rusijom koji izgleda kao sukob. Iako to izgleda kao sukob, nikada se Britanci i Rusi nisu sudarili u tom nekom vojnom kontekstu. Bilo je tu pretnji razno-raznog, te i kad je u pitanju Krimski rat i kad je u pitanju Japanski rat. Znači, uvek je Britanija sa svojom flotom negde, ajde kažemo, vrebala rusku flotu. Ali nikada se takav sukob nije zabeležio.
U tom kontekstu Britanija i Rusija su uvek trgovinski okrenuti jednim drugom kroz određene kapitalno povezivanje određenih zemalja. Da li je to kroz Kinu, kroz Indiju, svakako, znači Rusija ima savršeno odnose s Indijom. Znamo šta je Indija u kontekstu Britanije, tako. Ovaj, Holandija, isto tako. Sve pomorske zemlje, luke, velike trgovinske luke, uvek su Rusi prisutni unutar luka, uvek su Britanci ti koji vode trgovinu. Tako da, jedni drugi imaju interes i oni su uvek takvi. Sada, Rusija kao Rusija, naročito posle Gorbačovska Rusija. Mi smo imali šta? Imali smo jednog Jeljcina koji je bio postavljen tu kao most između Gorbačova i današnjeg Putina. On je morao da jednostavno Rusiju protera kroz jednu vrstu sita da bi izašli ovi tajkuni na čelo, pa u krajnjem slučaju najveći broj ruskih tajkuna je pobegao za Veliku Britaniju. Imamo to kroz Romana Abramovića, recimo, koji je poznat pa vlasnik Chelsea i šta znam, ali i mnogi drugi su pobegli za Britaniju. Ruska kraljevska porodica Romanova je bila, ajde kažemo, sprega sa britanskom krunom, znači oni su rođačka linija i oni su prebegli, oni koji su preživeli, a većina ih je zapravo preživela tu revoluciju, prebegli za London. Tako da uvek ta konekcija, čak i kroz bogatstvo, ja ću apostrofirati to da se u Britanskoj banci, odnosno Royal Bank of England, nalazi veliki trezor carske Rusije, s obzirom da, da kažem, od 1917. godine prošlo 100 godina, u ovom trenutku ide se na to da se polako otvara taj trezor, znači skidaju se određene klauzule, one će biti skinute do 2034. godine i to će otvoriti britanska administracija. Zašto? Iz razloga što je ova Rusija nema nikakve veze sa onom carskom Rusijom. I to je nešto što je baš Vladimir Putin potpisao, da nema nikakve veze s tim. Što znači da se kompletna, recimo, Ćilibarska soba i mnoge druge stvari nalaze upravo u Londonu, sklonjene od strane carske Rusije, u London na sigurno. Da li će to sutra pripasti Britaniji? Pa da, naravno, kao što im pripada pola Egipta, pola Mesopotamije i pola, ne znam, grčkih karijatida i hramova, tako će im pripasti i ono što je najveće blago možda kompletne Rusije, koje se vodi kao nestalo. Nije nestalo, se nalazi u tom trezoru. Većina, to čak i ogromna kolekcija Faberževih jaja se upravo tamo nalazi, to nije tajna. Ali šta će sve biti otkriveno, vidjet ćemo, i opet kažem, to su dve države, uključujući i Kinu, koji će stvoriti novi ekonomski triumvirat. Britanija će biti jedina država koja će raditi sa svim ekonomskim i vojnim savezima, ali pre svega ekonomski, i sa zemljama BRICS-a, odnosno BRIC-a, i s druge strane kroz Europsku uniju, kroz Sjedinjene Američke Države, će potpuno napraviti jedan novi trgovinski lanac i zato su izašli iz Europske unije. Nemaju obavezu sankcija prema Rusiji, mogu da uspostave trgovinske odnose sa Kinom, bez obzira na sve ostalo. Vojno mogu da ostanu neutralni u svakom smislu, ne moraju biti, nisu ni u obavezi da nešto intervenišu sada, ali jednostavno gledaju isključivo svoj interes. I zbog toga jesu na ceni. Samo zato što gledaju svoj interes. Nije njima važna njihova crkva toliko koliko je njima važno da oni ekonomski budu stabilni, pa ako treba Pakije, odnosno Pakistance, da uvoze i da prave pandan sa Indicima, da bi sutra aktivirali taj zakon o migrantima ili da bi napravili nekakve lokalne samouprave koje će činiti 50% recimo jedni i drugi, da bi ih iskoristili kao jeftinu radnu snagu i izazvali ovo što se desilo u Bangladešu pre 10 dana. Mi smo imali pokušaj državnog udara, recimo, tu ljudi nisu ispratili uopšte kroz nekakve štrajkače. Dakle, u jednom danu Bangladeš je ukinuo 150 fabrika, recimo, tekstila. Zašto? Zašto je otpustio 11-12 hiljada radnika, koji su izašli i demonstrirali na ulici i hteli da izazovu državni udar. Znači, mi u ovom trenutku zapravo imamo 18 građanskih ratova koji se vodi u ovom trenutku. O čemu mi realno kao nekako javnost uopšte nismo informisani preko, da kažemo,
medije koji su kolokvijalni, koji su ovaj mainstream mediji, ali možemo da ispratimo. Znači, prosto kucajte na internetu koliko se rat povodi u ovom trenutku, gde su, kakvi su izveštaje sa tih terena i vidjet ćete upravo ove okvire o kojima ja sada pričam. Znači, šta je čiji interes i šta je nekako sledeće tržište. Sjedinjene Države će imati izbore. Za Rusiju te neću pitati, pošto očigledno, jel, ko će pobediti, ali Sjedinjene Države će, evo, znači za neki godinu dana već imati te svoje predsedničke izbore i očekuje se da će biti isti kandidati kao i na prethodnim. Malte ne, dok dlanom od dlana, evo, već prođe i taj Bajdenov mandat. Da. Da li će on biti uopšte kandidat, pošto se to manje više sad odlučuje, da li će Trump biti republikanski kandidat i hoće li zapravo na njima dvojici opet da se lome koplja, samo što evo sada govorimo o ljudima koji će u trenutku, ako budu bili opcija za glasanje, jedan imati 82 godine, a drugi 78. A sad to mene podsjeća na neku ponovljenu trku, ono, Al Gora i Clintona i šta ja znam, ali mislim da ne. Mislim da prvo republikanci ne žele Trump. To je prosto. Većina republikanaca ne želi Trump. Ali želi DeSantis. Ako da ja vidim više DeSantisa kao republikanskog kandidata, nije nemoguće da Trump iskoči u nekom trenutku. Ono što je trenutna situacija jeste DeSantis vodi kao, ajde kažemo, kandidati, prvo će biti kandidati unutar republikanaca, odnosno i kod demokrata isto tako, pa će se videti šta će partija da odluči koga će kandidovati ili nominovati za kandidaturu za predsednika. Dakle, Trump bi morao da prođe prvo tu nominaciju. Trump ima dosta oponenata unutar republikanaca i to je drugačiji sistem nego što smo mi navikli da to gledamo ovde, da lider stranke izađe i kaže, evo ja sam predsednički kandidat, ili postavi tako neku marionetu i kaže, glasajte za, ne znam, toga i toga. A s druge strane, Biden, ne verujem da će biti i kandidat demokrata, ne znam ko bi u ovom trenutku mogao da iskoči od demokrata, ima ih nekoliko koje se vrte i nisu mnogo poznati našoj javnosti. Zavisnosti verovatno kako se pozicionira i republikanski kandidat. To je vrlo važno. Ali ne verujem da ćemo imati tu ponovljenu trku. Možda neka svetska javnost želi da to vidi, ali mislim da to ne bi poslužilo ni republikancima, ni demokratama unutar partije u Sjedinjenim Američkim Državama. Pre negde ja vidim DeSantisa kao kandidata republikanaca i budućeg predsednika Sjedinjenih Američkih Država. To je vrlo verovatno. Moguće da će demokrate da izbace prvi put ženskog kandidata koji bi mogao da postane predsednica Sjedinjenih Američkih Država. Naročito posle onog pre 3 godine priznanja ženske masonerije i ženske lože unutar Sjedinjenih Američkih Država kao regularne potpune, jel? Tako da bi onda gospođe predsednik, ne znam, predsednica, jel, položila zakletvu na masonskoj Bibliji preko puta Bele kuće u loži broj 1, što nije nemoguće da se desi, to je ta neka velika transformacija koja se svakako dešava. Ja opet kažem da je izbor predsednika uslovljen i time. Znači, nije da predsednik mora da bude mason, kao što neko kaže, to nije tačno. Ukupno 7 predsednika bilo. A da li mora da dobije odobrenje masonerije da bi to bio? Ne. Mora samo da prosto do sada je bilo da bude muškarac, jer jedino je muška masonerija bila prihvaćena kao takva, da prosto naspram Bele kuće nalazi se loža broj 1, mislim, gde se nalazi ta masonska biblija na kojoj se polaže zakletva. Pa u tom smislu, na toj masonskoj bibliji, oni God Witch Rusty, ali sve ostalo, su uglavnom pa pripadnici jačeg pola bili u prilici da dođu u posed, jeli, tako nečega, zato žena nikada nije mogla da bude predsednik. I onda kada je čak bila priča oko Hillary Clinton, tada još uvek nije bilo zvanično prihvaćena ženska loža, tako da je meni bilo jasno da Hillary neće postati predsednik, mislim, jer to prosto tradicionalno ne može. E sad je već druga priča, sad su se već stvorili uslovi za to. I kako vidite kako Amerikanci
pomeraju granice. Mislim, ne znam koliko se ljudi sećaju, mi smo prvo imali državnog sekretara koji je bio Crnac, tako. To je bilo isto pomeranje granica, Colin Powell. Nakon toga smo imali ženu za državnog sekretara, tako je. Pa smo imali crnog, odnosno afroameričkog predsednika, isto bio prvi, i onda stvorio jedno ustoje. Sad je vreme možda za ženu, koja ne može da bude crnkinja u ovom trenutku. Ne može. Ne može da bude, znači mora prvo da bude bela da bi probila led za time i onda posjećam da imamo. Kako znači, to neće biti Michelle Obama. Ne, ne verujem da će čak ona biti ni neka vrsta kandidata u tom smislu. Mislim da je to previše u ovom trenutku za SAD, ali možemo to očekivati. Čak su pominjali Oprah Winfrey i svakakve su tu stvari. Možda i pominjali. Lady Gaga, mislim, nikad se ne zna. Šalim se, naravno, ne. Naravno da ne u ovom trenutku, ne, Oprah Winfrey je jedan pajac, mislim, koji i okej, okay, i Trump je klovan na svoj način, i Biden je pajac u svakom slučaju, i maltene svaki američki predsednik od, da budem iskren, od Forda ili čak možda Woodrow Wilsona, dolazi kao nekakav pajac, kao instrument američke administracije koja je zapravo pod kontrolom određene druge vrste lobija. Dakle, uopšte nije moć u američkom predsedniku, bez obzira što oni imaju predsednički sistem. Predsednik ima nekakvu unutrašnju moć, nekakav manevarski prostor za šta može. Kada se suprotstavi tamo gde ne može, Amerikanci to rešavaju ili aferom Watergate ili recept Kennedy, mislim, to je prosto tako, jel? Pošto Kennedy je bio u sukobu sa sindikatima i onda jednostavno kad je odobrio određene zakone tim sindikatima, oni su ga sklonili i tako nastao vjetnamski rat, mislim, tako izbio mešanje Amerikanaca u Vjetnamu, jer on nije bio za to. S druge strane, imamo taj metod Nixona, kome se smesti afera, pa Billa Clintona kome se smesti afera, i mislim tako se to rešava. Jednostavno, ako nisi poslušan kao predsednik Sjedinjenih Američkih Država. I nekakvo buduće vreme doneće to neko raslojavanje. Svakako u Sjedinjenim Američkim Državama dolazi jedna velika transformacija. Narednih 5-6 godina će to pokazati i mi ćemo biti svedoci onoga što će Sjedinjene Američke Države postati u tih 5-6 godina, naročito kada Evropska unija bude nestala ovako kako mi danas poznajemo i kada se Evropa potpuno transformiše. Mislim da Srbija tu može dosta da bude na dobitku, i može da bude na dobitku ako ima kurs spoljne politike takav da je vojno neutralan. Znači, meni je, recimo, jako važno da Srbija ostane vojno neutralna zemlja. To mi je, da kažemo, nekakve presudne važnosti, znači da se mi ne okrećemo prema Rusiji, da se ne okrećemo prema NATO-u, da ne ulazimo u tu vrstu partnerstva za mir koji će nas sutra integrisati u nešto što nije ono što je na nama, i da jednostavno pokušamo da vratimo naše službe pod naše okvire, što se promenilo, ajde kažemo, od 2001. naročito, pa sve do 2012. je ta promena nastala. Današnje stanje je klasično nastavak politike DOS-a, jel? Ništa tu nema promene. Tako da, i sada promene koje će se možda desiti... To ćemo, ajde kad se raščisti ovo oko izbora, da se vidimo, da prokomentarišemo. Ostavio sam još vremena da posvetimo, imamo jednu interesantnu pojavu. Jer to je bio moj prvi utisak kad sam video, novi predsednik Argentine. Naime, zemlja koja nije toliko često pominjana u nekim svetskim okvirima, koja je dobila da naznačaju po nekim lošim stvarima koje su je zadesile, ti bankroti državni, sve ono što je bilo vezano Peron, revolucija za Peron, za revolucije ostalo, ali zemlja koja je pozvana da pristupi BRICS-u. Da. I sada izabran jedan čovek, onako bizarna pojava, moram tako da kažem, i njegov izgled i njegov govor zaista su bili onako za mene onako veliko iznenađenje, da ne kažem šok, da je taj čovek izabran za predsednika bilo koje države, a kamoli Argentine, i njegove izjave i to što je rekao da će da uvede dolar, da će da devalvira
taj Pezos njihovi za 100%. Da će da poništi tu aplikaciju za BRICS, da će da se okrene s Sjedinjenim Državama. To je gomila bila nekih izjava odjednom nabacanih koje su sve suprotno od onoga što je po meni do sada radila ta država. Naravno, ono rukovanje sa Zelenskim, ona menora koje je predao njemu i ostalo... Sad sam teo da kažem, znači, vidi se čiji je to uticaj, znači, jednostavno, uvođenje dolara, devalvacija pezosa. To nije nešto što već nismo imali, recimo, kroz Boliviju. Znači, da Bolivari, recimo, ti čuveni, oni su devalvirali, nisu samo u Boliviji, dakle, Bolivari se koriste nekim drugim tipa Čile i šta znam, mislim da je tako, da je još u nekoj zemlji Venecuela i uvođenje dolara Argentini bi suštinski dobro došlo, jer u ovom trenutku Argentina je ekonomski ugrožena država. Uvođenje dolara, čak USDT-a kao nekakva vrsta stable coina, to je nešto što će biti vezano za Argentinu i ta sama njegova pojava jeste čudna, ali kažem, samo to rukovanje sa Zelenskim i to predaje te menore dovoljno govori odakle on dolazi, da nas ne bi banovali, ja neću da pričam, pa nek ljudi istraže šta je menora, ali da, definitivno to jeste isti onaj lobi koji vlada Sjedinjenim Američkim Državama i to jeste direktan uticaj kroz isti taj lobi Sjedinjenih Američkih Država. Argentina kada bi pristupila BRICS-u, što ja verujem da će se svakako desiti, ona bi bila negde most između tih zapadnoekonomskih država, naročito ukoliko uvede dolar, što nije nemoguće, tako je Milo Đukanović kao isto natprirodnu pojavu uveo evro kao valutu u Crnu Goru, a Crna Gora nije bila ni blizu Evropske unije, nije ni sada, mislim, ona toliko daleko od Evropske unije da se to Crnogorcima ni ne isplati, tako reći, ali bitno je da oni imaju onu crnogorsku valutu koji zovu evro. Tako i ovde će biti argentinska valuta zvana američki dolar. I ja verujem da će to biti zemlja koja će biti ključna za povezivanje Latinske Amerike sa Sjedinjenim Američkim Državama i opet zemlje BRICS-a, naročito Brazil, koji u tom trenutku će biti okrenut prema Argentini, jer to je nekako prirodan savez, ako su u ekonomskom savezu kao što je BRICS. Čak ideja da Srbija bude deo nekako, ili nekako vrsta strateškog partnera BRICS-a je vrlo interesantno. Vrlo interesantno i to čak možda bismo mogli da razmatramo tako neko članstvo u BRICS-u naspram Evropske unije, mada bi to bilo da Srbija nije na evropskom putu. Ja bih voleo da se makar iz tog razloga desi, jer ja nekako ne vidim Srbiju na evropskom putu kad je u kontekstu Evropske unije. Srbija je de facto i de jure deo Evrope kontinentalno, ali definitivno nije vezana za ekonomiju Evropske unije i ne treba da bude vezana. Ja kažem, možda je vreme da se napiše knjiga te generacije 80. godina koje su u 2000. godinama svrgavale Miloševiće kroz neke organizacije poput Otpora i slično, uglavnom su bili evrofanatici. Danas su mahom evroskeptici, baš zato što su videli šta je Evropska unija i da Evropska unija nije ništa dobro donela, ne samo nama, nego generalno državama koji su u tranzicijama ušle u Evropsku uniju. I to je definitivno tako. Sad sam se setio za novog predsednika Argentine. Asocijacija, u stvari, evo neka gledaoci pogledaju, ako se ne sećaju te serije Vesele 70. Onaj Bob Pinciotti, to je Don Stark glumac. Jeste, ukucaj da. Na Google, znači videći. Vrlo je postoji da, slično. Da zaista liči da, na njega jeste, i po frizuri i po izrazu lica. Da ne kažemo neki teži izraz. Pa, eto, čovek je okrenut, ajde kažemo, Sjedinjenim Američkim Državama i kulturi 70. i 80. godina. Mislim, ja negde preferiram tu rock and roll kulturu 70. i 80. godina. To je sve okej, da. Da, ali jednostavno, odakle dolazi njegov uticaj u odnosu na, jeli da bude predsednik Argentine, je potpuno sumanuto. To je kao, mislim, u jednom trenutku je
Alice Cooper, čini mi se, mogao da postane gradonačelnik, ne baš da bude premijer, odnosno, ali da je mogao da bude gradonačelnik mesta iz kog je on, to je moglo da se desi, i Ozzy Osbourne, čini mi se, i on treba bude neki guverner i to. Otprilike je to takva pojava. Nije nemoguće da se desi, ali je nemoguće postane predsjednik jedne takve države, mislim, to je vrlo, vrlo čudno. U ovom slučaju ništa nije čudno. Mi kada prosto vidimo kakve sve figure figuriraju, mislim, čak i ovde i ovaj naš faraon, i on je jedna figura za sebe, koji je jedan reality show jači, možda će se Željko Mitrović naljutiti, ili ne znam, Peconi, zbog toga jači od Parova i od ova druga, kako se zove ovaj? Nije farma. Zadruga. Zadruga. Jača. Elita. Znači, prosto sam Aleksandar Vučić u njegovom reality show je jači od svih njih zajedno. I samo treba pratiti ono Dan sa Vučićem, Dan sa predsednikom, nebitno. To je jedan takav show. Ja mislim da bi to bila gledano 100%. Znači, ono što prosto se meri po onom people metru, mislim, to je definitivno tako. Ali imamo tako nadprirodne pojave razno razne. Imali smo Borisa Johnsona, koji isto tako izgledao, mislim, znamo kako izgledao. Trumpa, koji se ponašao kako se ponašao, šta je sve radio. Dakle, tako da to samo govori o tome da je ta neka zvanična politika pajaca, znači i Zelenski isto, misliš, šta je on, stand-up komičar, jel? Putin, koji je onako Superman, jel? Misliš, šta on sve zna da radi, šta radi, tako dalje. Da, on je jako medved, da Zelenski je svirao klavir. Mislim, ko Nenad Čanak, i on je svirao klavir, tamo svirao saksofon, mislim, na Billa Clintona, tako da toga je ima, ali to su marionete. Znači, tu vidite koliko su ljudi marionete. Kao poslednji ozbiljni premijer Velike Britanije, osta Margaret Thatcher, naravno, koja je bila u sukobu, kako i sa krunom, tako i sa nekim drugim stvarima, Iron Lady, jeli? Je zapravo bio... John Major. Da. To je bio poslednji ozbiljni premijer. Svi ostali su manje više neozbiljni, odigrali nekakve uloge koji su bi i bili plaćeni za to. Poslednji ozbiljni predsednik Sjedinjenih Američkih Država je suštinski bio Nixon. Svi ostali su. I Kevin Spacey ga je odlično odigrao u filmu sa Elvisom. Da. I zbog takozvane cancel culture je zapravo izbačen iz serije. Uništena mu je karijera. Tako. On je čovjek doživeo mnogo toga ružnog da bi se sada ispostavilo da je sve bilo namešteno. Tako je. Isto kao i recimo Mel Gibson posle one Pasije koje je snimio, nije ga bilo nigde, ali je to bio stadion Veton. Jeste. Evo sada u Francuskoj takođe sa Gerard Depardieuom se desilo silovanje. Tako je. I ta žena koja ga je prijavila za silovanje. Izvršila sam ubistvo. Da. Tako da ko zna šta se tu dešava. Brian Epstein slučaj, zaboravili smo, bio je aktuelan, pa eto i sada. Tako da, ima tu, iza toga stoje mnogo teške uloge životne, a mnogo lake uloge. Ljudi iz IT sveta se sećaju McAfee, ovog antivirus programa, odnosno Johna McAfee-a, koji je slučajno stradao u ekstradicionom zatvoru u Španiji par sati pred izručenje Sjedinjenim Državama, gde je optužen za špionažu. I da ne pričamo dalje, Assange, Snowden, Maxwell i tako dalje. Da. I sada metacivilizacija i Elon Musk, koji će verovatno postati jedan od akcionara Meta. To je nekako nova pretenzija za 2024. Mislim da će postati 50% akcionara. Ima naslednika, čitao sam nešto, svaka mu čast, 11 dece, ali imena kad sam video, znači jedno dete se zove XAEXII, a najmlađe se zove Technicus Mechanicus. I tako dalje, da ne širimo temu. Pa i to su sve, mislim, pajaci koji, ajde kažem, sprovode neke odluke, tipa Billa Gatesa. Bill Gates je samo na papiru čovek milijarder, i to da ga pitate da vam možda pozemi $100 u kešu, nema da onda, jer je strogo kontrolisan, mislim, to prosto tako ide. Ali, to je ta vrsta pajaca koja utiče, koja pravi trendove, koja kreira brendove, koja sve jednostavno tu neku formu modernog advertisinga postavlja kroz
lični životni stil. U tom smislu to utiče sutra i na kampanje za predsednika država, može da sruši vladu, znači to se dešava, s tim što je to opet strogo kontrolisan od istog onog lobija koji jeli pravi predsednik Argentine koji poklanja menoru Zelenskom. To je. Da. Miloše, drago mi da si se vratio. Vidimo se sada vidimo ponovo, redovno. Vidimo se u 2024. Da, apsolutno redovno, koliko me pozovete, eto da. Sve najbolje i ja mislim da ćemo se videti pre nove godine, ako ne, neka ti bude srećna nova godina i praznici koji dolaze. Kao i tebi, prosto svima vama, dragi gledalci. Hvala vam na pažnji, vi ste gledali još jedan intervju produkcije Balkan Info, ostanite uz nas, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.